Borilačka veština brazilska džiu-džica kod nas je došla relativno kasno, 2000. godine, a izvorno je nastala od džudoa. Na grappling kupu Srbije, koje je održano u Kuli, Ognjen, Nemanja i Bogdan osvojili su zlatne medalje u svojim kategorijama, a tu su i dvojica dečaka koji su osvojili srebro i bronzu. Jedan od njih je devetogodišnji Ognjen Rakonjac, kome je ovo prvo takmičenje posle samo godinu dana treniranja. Moj tata je trenirao pre ovo džiu-džicu i onda me prvi put doveo ovde i hteo je da ja nastavim njegovim stopama, pa sam ja nastavio. Šta ti je trener rekao pre takmičenja? Šta je najbitnije? Da ga bacim i da legnem na njega da mu uhvatim poglugu neku ili da mu uđem u mount. A to izgleda ovako. Sedneš na njega ovako I sad ima razne poluge što možeš da uradiš. Trener Momir Ćućuz ističe da decu mlađeg uzrasta interesuju najviše borbe i da uživaju u tome da se nadmeću. Predrasuda oko borilačkih sportova je ta da se uvek misli na agresivnost i na povrede, ali u stvari se deca uče disciplini i fair borbi. Najbitnije stvari su redovno treniranje, ponavljanje, strpljenje. Generalno najteže i deci, a i nama starima, onda kad vas neko pritisne pa ne možete se izvučete pa vas pobedi pa moraš da tapneš, to je u principu ono što je najteže, ali ko prebrodi to, ko prođe preko toga, ovo je samo pitanje vremena kada će doći tehnički u dobar nivo. Da biste pobedili u ovoj borilačkoj veštini, potrebno je da budete tehnički jači borac, a ne fizički. Pored kondicije, najbitnije je savladati veštinu i put ka vrhu biće zagarantovan.